Javnost, a bubo. Pobeži mi buba, a ja se mlatuh po nosu. Nema veze. Ćao djeca, ćao. Jesam vama pričao ja kako sam postao televizijski klovan, da ne kažem klovan na televiziji, ja? Nisam. Sad ću vam ispričati. Beše to jedan lijepi letnji dan, šetkam, kad sretnem drugare, stare moje drugare, nismo se vidjeli davno, kako si, dobro, šta radiš? Ništa, eto, juri muve, kažem ja njima, sram te bilo, kažu oni meni, ajde dođi da glumiš klovna kod nas. Super, ja obožavam da glumim klovna, odlično, kažem ja, mogu ja odmah, probaj malo, kažu oni meni. Ma šta da probam, ja da probam, molim te, pa ja sam rođeni klovn, tamo posla, snimajte vi mene odmah. Odem ja tamo, deco, probamo mi i znate šta mu kažu, šta oni meni kažu? Ništa to tebi ne valja, zločko, ništa, pojma nemaš. Ajde malo da uzmeš da učiš. Pa mi daju, šta mi daju? Evo vidiš šta mi daju. Daju mi gomilu dečjih časopisa. I stavi mi na stol, kaže, izvolite dečje časopise pa uči. Čitaj, tu sve ima, sve tu piše. Dobro, uzmem to, ja proučim, ja to dobro. Lepi su dečji časopisi, ima tu svačega da se nađe. Odem ja posle nekoliko dana kod njih kažem, drugari, pročitao sam sve, ajmo da snijamo. Počnemo mi da snijamo. Samo što smo počeli, kaže oni, stop, ništa to ne valja, pojma nemaš, šta ti hoćeš, kaže, hoćeš filmčiće da snimaš, da bi mogao da snimaš filmčiće, evo ti knjiga o filmu, pa uči, pa kad naučiš, dođi da si, pa onda kaže, šta hoćeš film, evo ti još nešto iz filma, neki Stanislavski sistem, sistem, šta li mu to znači sistem, ajde uzmem ja to, lepo sve to ja proučim, deco, teško mnogo, da vidite koliko teško, kakvih sve reči ima tu, ali napregnem ja moju tu klovnovsku glavu i odem kod njih, ajde probamo, ja, puste oni to. Ja, kažu, ništa ti to ne valja, zločko, pojma nemaš, ajde još malo, hoćeš bajke da pišeš, a? Da bi pisao bajke, moraš da pročitaš bajke. Pa mi uvale knjige, vidiš šta, evo, knjigu mi uvale, Školu patuljaka, kaže, evo ti pa čitaj Školu patuljaka, pa mi da vidi, 3 praseta, kaže, evo ti 3 praseta, pa čitaj, tu sve piše kako se pišu bajke. Hoće bajke da pišeš? Da bi znao kako se pišu bajke, moraš da pročitaš gomilu bajke. I evo neka Vukova svadba i to su mi dali, pa su mi dali Pospanka neko. Eto i Pospanka sam morao da pročitam. Deda, kaže, molim, kažu, hoćeš i pesmice dečije da pišeš, a pesmice, pa da bi znao da pišeš pesmice, moraš da ih pročitaš puno. I hop, pa mi daju Čikajovu zmaju, kaže, deda i unuk, cap, i to mi uvali, kaže, evo ti čitaj, evo još, kaže, imamo još od zmaja, pa mi daju Čika Jovan Ivanović zmaj pesme, počeo sam se znojiti, ali uporan sam, natio sam se, na pola puta sam stao, idem dalje pa šta bude, odem ja da snimam kod njih. Snimimo mi nešto, kažu, malo je bolje, ali ništa to tebi ne valja, nemaš pojma, hoćeš pesme, dečje, kaže, hoćeš pesme? Evo ti knjiga pa uči, mi pevamo, tu sve piše kako se prave pesmice, hoćeš dečje pesmice? Pa ti si to misli samo ovako iz rukava, fuć, pa izađe dečje pesmice, ne, mora da se čitaju knjige da bi znao da praviš pesmice, i hop. Pa mi uvale, evo deci, to su mi valili, mi pevamo, da vidim šta su mi još dali. A evo još jedna knjiga o filmu, filmska čitaka i to sam mora pročitati. Koliko sam stvari mora da pročitam. Čekaj,
Onda su primetili, znate šta, da pravim gramatičke greške, pojma nemam sa pričanjem. Hoću da pričam, a pravim gramatičke greške. Pa katastrofa, za glavu su se uhvatili, ovako su se uhvatili za glavu. Pojma nemaš, Zločko, evo ti knjige, pa čitaj. I šta su mi dali? Kako se kaže, rečnik jezičkih nedoumica. Šta li mu je to nedoumica, pojma nemam, ali ajde uzim ja da čitam. Pa znate šta su mi dali još? Gramatika srpskog jezika. Ovo drugo što piše ne razumem baš. To su mi dali i to ko sve su oni to sve meni da... Jao, deco, da bi bio klovan. Vidite šta sve moralo da se pročita. Muka živa je bila. Pa kažu, šta, hoćeš pantomimu da glumiš? Evo ti knjiga o pantomimi pa čitaj. I to su mi dali. Šta hoćeš da vaspitavaš decu? Evo ti kako da dete odraste u psihički zdravlje. I to sve, jao, zatrpali su me sa knjigama. Katastrofa. Kaže, šta? Hoćeš u pozorište? Evo ti, dijalektika u teatru neki Bertolt Brecht. Šta li je pa, što li su mi pa to uvali? Da vi šta piše to, kaže, šta mi, sve oni, kaže, gdje tu nešto sam našao, sve to nešto interesantno, gdje, svašta, kakve dijalektika, gdje, ne interesujem, kakve dijalektika. I još su mi dali gomilu knjiga, su mi dali, strašno, šta, vidite šta su mi dali? Privlačna žena, šta je pa to, neko mi uvalio, strašno. Koliko, ne vidite li deco, se vidim ja? Ne vidim se, ne, od ovoliki knjiga me nema. Pa čekajte, pa gdje sam onda ja, gdje sam ja, alo, gdje sam ja, alo? Moram nešto da preduzmem. Upotrebit ću ja moje čarobne reči, pa ću nestati ove knjige. Abra, kadabra, hop! Jel vidite, deco, koliko knjiga treba pročitati da bi bio jedan običan, da ne kažem prosečan kloban. A zamislite samo koliko knjiga treba pročitati da biste bili čika doktor ili čika avijatičar ili tako nešto. A to su lepa zanimanja. Zbog toga još od malena morate da učite da volite knjige i da volite da čitate knjige i da učite iz knjiga. Aj zdravo, odo ja da pojedem malo ovo prolećno voće. Tu vidim, tu osmehuju mi se trešnjice. Ćao!